Kada neko kaže upornost, ja definitivno vidim nekoga ko ne odustaje na prvoj prepreci, nekoga ko se bori za svoje snove i ko nalazi načine da prevaziđe te prepreke. Ja sam nakon nezgode, da kažem, i dalje bila ista ona osoba koja sam bila i pre nezgode i sve te stvari koje sam želela da uradim, koje želim i dalje, sve nove stvari koje su se pojavile, prosto su me, da kažem, gurnule ka tome zašto ne bih. Zašto ne bih nešto uradila ako koristim kolica? Zašto nešto ne bih uradila ako mi ne rade prsti? Prosto to nikako nisu razlozi da ja ne živim svoj život, da ne ostvarujem svoje snove, da ne pomažem drugim ljudima, da prosto prekinem da živim svoj život. Da tako nešto mislim da nikada ne postoji razlog. Jako dugo vremena sam mislila da mi je ova povreda oduzela i slobodu. Danas sam svesna toga da moja povreda nema veze sa tim. Slobodu mi je oduzela diskriminacija i nepristupačnost i prosto to što društvo i dalje osobe sa invaliditetom ne smatra ravnopravnim. Mislim da onda te stvari nemaju veze sa mojom samom povredom, već prosto sa stavom ljudi. Za mene je biti hrabar pre svega ostati svoj, bez obzira koliko okolina želela da utiče i svesno i nesvesno na tebe, bez obzira na sve kriterijume i standarde koje postavlja društvo i prosto ta svesnost da si ti vredno ljudsko biće. Ceo svet kajaka pomalo miriše na ubuđalu vodu i ustajali znoj. I svaki taj hangar koji otvoriš u svakom klubu u Srbiji osjećaš isti miris i osjećaš slobodu, jer tu je voda, i osjećaš muku, znoj i rad. 2. jula 2012. godine desio se zaokret u mom životu, ne za 180, nego za 360, vratio me, okrenuo me. Osim što sam ostao bez jednog dela tela, puno stvari sam mogao iz tog trenutka da naučim. Sam događaj se desio tako što sam tog dana registrovao motor i kretao se putem iz Bačkog Petrovca ka Kulpinu, vraćao sam se kući i na putu sam naišao na traktor koji je hteo da skrene u njivu u levu stranu, to jest da se isključi iz tog glavnog kolovoza. Ja tada nisam primetio, niti on davo bilo kakve znakove, ni imao žmigavac. Sa nekih 80 na sat udaram u njegov zadnji deo traktora, u točak, u gumu zadnju. Posle se budim u žitu, bez vizira na kacigi, bez patika na obe noge, bez čarape na desnoj nozi. Sve u svemu bio sam svo vreme svestan, video sam sve šta me se dešava, video sam da su tu ostali neki delovi moga tela po putu, čuo sam čak i glasove policije koja govori da od mene nema ništa, ali eto, nadam se da sam ih iznenadio. Mnogi ljudi to smatraju veštačkom nogom, ali ona je proteza. Da je veštačka noga, ja bi to izigravao da je to noga, ali ona je proteza, ona je deo mene i pokazuje ono ko sam ja zapravo. Znači, ja ne nadomeštam svoj nedostatak, nego pokazujem sebe kroz taj nedostatak ko sam ja i šta sam u stvari. Ti nedostaje, okej? A brzo je proletelo ovo, kao da
Dugo je prošlo, ali brzo je proletelo. Da. Baš mi nedostaje. Ja sam zaboravio tvoje spremanje pred ulazak. Da, moje spremanje i skidanje svega ovoga. Ali voda uvek opušta. Drugačiji osjećaj. Znam. Pored nje. Osnovno načelo sporta je biti vredan, imati neke svoje ustaljene prakse, tipa ustati ujutru, otići na trening, završiti to kao obavezu i onda nastaviti sa školovanjem. U početku je to bila škola i posle škole je trebalo otići na drugi trening, a posle tako sam isto praktikovao i na fakultetu. Fakultet, sport, fakultet. Osjeća se kakav je bio početak? Kako ne bi. Ni tad nije moglo pa se pokazalo da može. Može. Dobar si bio, dobar si. Na početku. Na početku. I posle, vala, posle si bio još bolji. Pa dobro, imao sam s kim da radim. Naravno. 2014. počinjam da treniram, 2015. u avgustu mesecu sam imao prvo svetsko takmičenje u Milanu. Samo mesec dana pre njega sam dobio kajak, čamac koji je bio u stvari takmičarski po kojem bi uopšte mogao da se takmičim. I prvo neko iskustvo sa tim sportom, prvo nisam mogu da verujem gde se nalazim i šta se dešava, jer u tom trenutku ja sam osoba sa invaliditetom koja uz rame uz rame nastupa sa svetskim kajakašima, jer to je takmičenje koje nije razdvojeno paralimpijsko i olimpijsko. Nastupam na takmičenju, a gde mi je bio jedini rezultat i jedino što treba da osvojim to da se ne prevrnem. I u tom trenutku mislim da sam bio 18. na svetu od 59 takmičara, što je bio za mene jako veliki uspeh, s obzirom da je bilo prvo takmičenje, da sam ušao u B finale i onako jedno veliko iskustvo i tad počinju, pa mislim, moji jedni od najlepših dana u životu, sigurno u sportu. Taj dan kada sam osvojio zlato na svetskom kupu, to je stvarno bio poseban dan. Ja izlazim na trku, moj najbolji drug Nikola Matić, sa kojim imamo start-up, brani naš start-up na takmičenju za start-up grada Beograda. Ja sa medaljom izlazim i trči Nikola i nosi plaketu, osvojili smo 4. mesto za start-up i tad počinje i naš život start-upa i u tom danu se sve menja, u suštini ja još nisam svestan da ja izlazim iz kajaka i ulazim u svet start-upa. Pogledaj kako ti izgleda, kako se čini. A što je ovo neki drugi model što je napravila to? A to je drugi model, da, ovaj što je ostao bez šnira, to je ona druga opcija koju još uvijek razmatramo. A to ona nešto predložila na... Pa da. Na svoj fazu, meni je ovo odlično izgleda. Neću baš da probam. Skupio sam ekipu u studentskom domu, počeo sam da pričam kako bih napravio sebi estetsku oblogu za protezu, tako što ćemo, Nikola i ja smo učili na faksu da crtamo u SolidWorksu i ja sam isprojektovao neku oblogu koja bi tu meni zamenila nogu, ali opet bi bila dovoljno cool kad je šorc i kad imam farmerici izgledalo bi da kao da imam nogu, eto da budem malo onako, da ne bude samo šipka. Znaš, ne mora da bude samo monotona boja. Mislim i za devojčice, možda ono ko što smo radili za Bojanu i za Anu, one šljokice. I sa tom estetskom oblogom smo osvojili prvo takmičenje i drugo takmičenje i treće takmičenje i onda je tako počelo. I Nikola je tad u svoje studentske obaveze sve radio za start-up i danas to sigurno ne bi izgledalo ni slično da njega nije bilo. Treba da radimo sa onim što imamo. Ja mislim da sam izvukao najbolje što sam mogu iz mog invaliditeta i iz moje nesreće. Nije poenta da mi glumimo da imamo nogu, nego mi treba da budemo savremeni kiborzi koji pokazuju snagu kroz te naše proteze. Znači, što sam ja drugačiji od drugih, ja imam svoj redovan posao, imam i start-up, šta to mene smatram manje vrednim čovekom. E pa, ja hoću sve to da pokažem da sam isti i ravnopravan, isto kao i svaki drugi pojedinac u ovom svetu i prosto mislim da svaka osoba sa invaliditetom treba da pokaže drugima oko sebe da je identična i da ne treba da traži sažaljenje ili neku milost od bilo koga, nego da pokaže snagu i da pokaže ono čemu je najbolje. Moja formula je uvek bila da živite svoje snove.
Ta situacija posle nezgode u kojoj ja prosto nisam imala osobu koju bi mogla da pitam svih milion pitanja koje sam tada imala, me navela na to da pokrenem svoj blog Izaberi da živiš, na kojem prosto pišem o stvarima koje radim, stvarima koje volim, problemima sa kojima se susrećem i svemu onome što nosi povreda kičmene moždine, korišćenje kolica. Mislim da je važno da podelim svoju priču jer znam da jednoj osobi u mojoj situaciji sutra da to znači i meni je to mnogo. Isto tako da to ima nekog uticaja na više ljudi, pre svega na svest ljudi osobama sa invaliditetom, jer mislim da odatle kreće sva i diskriminacija, a onda i ta nepristupačnost i uskraćivanje prava. Bio sam na poslu tog dana, radio do 2 i računam imam 2 sata lufta. Mogu bi da uglavim jedan trening između od sat i po. Sednem na biciklo, krenem preko Pupinovog mosta, pošto ja živim u Zemunu, pa mi je tu onako pravac odličan za neki kraći trening. I posle nekih 15 minuta aktivnosti sam naleteo na kamion. Obično ljudi koji tako dožive nešto taj dan slave kao neki drugi rođendan. Ja sam nekako prilično ravnodušan prema tom danu. Nije neki moj highlight realno, tako da od tog trenutka pa evo do sada nemam osjećaj, da kažem, od nivoa grudi pa na dole. Ništa posebno drugo ne mogu da vežem za njega, sem da je od tog momenta život krenuo potpuno drugim tokom i na potpuno drugačiji način. Ja sam doživeo fizičku povredu preloma kičme. Međutim, nakon operacije, hirurg je rekao da se jasno vidi da moždina nije nigde fizički oštećena, znači ni najmanja ogrebotina na omotaču, ništa. Kod mene, konkretno od tog dana pa do danas, što se tiče osjećaja i pokreta, ni 1% se nije ništa pomerilo. I to je onako prilično poražavajuće, posebno kada veruješ da ćeš prohodati, ali i dalje mi je bitan taj moment da ja nemam fizički prekinutu kičmenu moždinu. Gdje si, Nikola? Pa nije fair, ja nisam imao vesu kad sam dolazio, Pa Vesa je glavni asistent. To riješio da prohodaš, a? Evo malo, znaš, ovako, izgledam prirodnije, znaš. Ono što mi je jako bitno je isto da to ne bude ceo smisao mog života. Znači, sve promene i svi oporavci u ovom stanju su dosta spori i ja ne bi smeo da se fokusiram samo na to, a da opet onda život prolazi pored mene. Tako da sam shvatio da u stvari ova borba se svodi na borbu na 2 fronta. Jedan front je taj da pokušam da iznađem neko rešenje ako postoji, a drugi front je da se adaptiram na život u novonastaloj situaciji. To je to. Hoći da je ponesem? Mogu, samo. Ja stvarno verujem da ima nade i da postoji mogućnost za oporavak. Znači, kad to kažem, ne mislim da je to neka motivacijona fraza, nego stvarno iskreno u to verujem i radim na tome. Nešto na čemu radim uz pomoć svih. Koje ćete strane da ulazite? Ajde, ja ću tamo na ono. Tu. Evo, već samo. To ni do. To. Bravo. Nikola Robrenović pre nesreće je jedan aktivan tip, onako izuzetno. Ja sam neko ko se bavio uglavnom nekim, da kažem, ekstremnim poslovima. Bio sam
pa skoro 5 godina u vatrogascima u Zemunu. Paralelno sa tim sam se učlanio u Gorsku službu spasavanja, kasnije nastavio samo tu i tako. U periodu rehabilitacije sam čuo za ćirka, dobio broj telefona, javio se i onda su oni jedne prilike došli po mene da ja dođem zvanično u salu, da probam kako sve to izgleda. Kad sam došao u salu, stižu nekako lica kao iz svemira, ne znam kako se upravlja sa njima, pa me prebacuju, pa pokušavam prvi put da šutnem na koš. Sad, to su sve momenti gde ja imam novo iskustvo nečeg starog i moj mozak prvo što pokušava je da me postavi u ono stanje kako je to bilo pre povrede i moje telo onda reaguje na taj način, makar onaj deo koji mogu da kontrolišem, a onaj deo koji ne, onda pravi problem. I moj prvi šut na koš je bio, ja sam bio ispod, bukvalno, i nisam mogao da dobacim. Meni to nije stvorilo neki osjećaj bojkota prema tome, nego mi je baš bio izazov. Eto, sad sam ja u nekoj situaciji kao dete od 5 godina i ajde da probamo to, da proguramo, da vidimo dokle može da ide. Ekipa je bila puna podrške, stvarno, to mi isto puno značilo, jer moji sportovi pre povrede su bili individualni, tako da moj timski rad nije bio toliko razvijen i nisam imao svest o tom timskom radu. I mislim da mi je košarka pomogla više nego bilo koja druga terapija što se tiče osposobljavanja za normalan život. Majde, Niče, imaš... Gde će da ga dam? Ajde, bravo, ajde! I onda kreće ta magija tima, gde mi postajemo prijatelji, gde pored znoja i napora idu i neke šale, pa pored i tih šala idu neki planovi za budućnost i sve to onako dobija neki smisao i nekako ponovo postajem koristan u društvu, što je jako bitno za taj mentalni oporavak nakon nesreće. Moj tim su moja porodica. Moj tim je tim košarkaša sa kojima treniram i sa kojima se družim. Moj tim je tim iz Gorske službe spasavanja. Moj tim su moje kolege vatrogasci, moje kolege sa posla, gde god sam radio. Apsolutno svaki pojedinac, svaki prijatelj s kojim se čujem ili ne čujem, s kojima sam u mislima, svi oni predstavljaju jedan moj tim i mislim da imam jedan ozbiljan tim za neko svetsko finale, tako da sam jako srećan što je to tako. Momci, ajmo na sredinu ovde. Ajmo na sredinu. Ko je najbolji? Sinki! Dudum! Sve stvari koje sam radila, a koje su se ticale ili unapređenja položaja osoba sa invaliditetom ili pristupačnosti, nikada to nisam radila zbog nekog priznanja, niti sam očekivala bilo kakvo priznanje za to, ali eto, desilo se da sam dobila više različitih priznanja i svako od njih mi je zaista mnogo značilo i dalo mi je vetar u leđa i mogućnost da i medijski to bude propraćeno, da mogu još više da utičem možda na neke stvari na koje drugačije ne bi mogla. I sigurno da jedno od dražih mi jeste priznanje Exit fondacije, priznanje kao mladi heroj u oblasti društvenog aktivizma. Isto tako bila sam proglašena za najženu godine od strane Blic žene. Ja sam završio tu srednju vojnu školu i počeo sam da radim na aerodromu u Batajnici. Po struci sam bio vazduhoplovni tehničar. Eto, između ostalog to me malo isputavalo, mislim, moram da budem iskren, možda da budem bolji sportista, ali nisam hteo da napustim taj svoj posao. Sećam se, bilo je negde popodne, dobio sam poziv da, pošto kolega taj jedan ne može da ide, da idem ja. Naravno, prihvatio sam bez pogovora, a i u vojsci, naravno,
prvo izvršiš pa se žališ. Išao sam kao starešina u pratnju vozila, ja i vozač, vojnik po ugovoru. Otišli smo, odradili zadatak i pri povratku sleteli smo i isprevrtali se i desilo se što se desilo. Sudbina. To je jednostavno tako kako je. Sklope se neke kockice, nekad bude dobro, a nekad bude loše. Šta da radimo? To je tako. Moj sin šta je bio, to... On išao na svaku utakmicu. Kakvi Miroslav Đukić, kakvi kako se zove, u Beogradu onaj... Ne diraj nam Đukića. Pa ne, ja govorim šta je bio moj sin. Dobro za nas. Ali nije tata imao pare i nije mogao da ga progura. I ostao je kako je tako. Kakva zvezda, kakvi partizan, kakvi ovo. Moje detinjstvo je bilo bezbrižno. U sećanju mi je dosta ostalo ta jedna, da kažem, poljana gde sam dosta provodio vremena sa loptom, koja je stvarno bila jedna velika moja ljubav. Igra se utakmica u Majuru. Tu je bilo naroda iz svih sela. Znači, i cele opštine Šabac. To je ovako, nije moglo da... Moj sin je 3 gola, je on dao i Palikuća, dosta, nemoj više davati, dosta. Ja to ne mogu zaboraviti nikad i kad budem umirao ne mogu zaboraviti i ne mogu da zaboravim majurski dres. Mog sin. Ne mogu da vam pričam. Tata mnogo osjeća. Mnogo sam preživeo i svašta, tako da o mom sinu. Moji roditelji jesu bili ponosni na mene. Tata je dosta pratio mene, gledao je dosta utakmice. U genima nam je fudbal. Tata je bio golman, stričevi, jedan i drugi isto. Također su se igrali fudbal. Ja ga ne znam ga iz perioda fudbala. Mi smo se upoznali posle nesreće. Šta je moja legenda? Ne znamo se kao tata ga znam jer su igrali zajedno i ta moja starija braća. I moram da kažem, tatine kolege dogovorile su se da nabave jedan sto za stoni tenis. I tako je to malo krenulo, se prebacuje i krenulo je to u Šapcu sa tim prvim turnirom. Posle nekoliko turnira, sadašnji selektor Zlatko Kesar mi je preporučio u Šapcu ljude koji se bave stonim tenisom. Imao sam veliku pomoć od udruženja, znači našli su mi trenera. Počeo sam da treniram polako i to je tako, krenula je ta priča. Tu je dosta medalja sa evropskih prvenstava, jedna pojedinačna sa svetskog i jedna ekipna sa svetskog prvenstva i naravno ova po meni najsjajnija bronza iz Rio de Janeira. Mi smo navikli na njegove uspehe od uvek. Mi kad je bio, što se kaže da kažem sad, i zdrav, a već posle udesa nije se ostvario taj prvi san, nego je, znači, ostvario se neki drugi san, ko zna zašto. On nije hteo, znači da se, kako da se izrazim, da se preda. I stigao na mesto svetskog broja 1. Tako je. Sport mi je stvarno puno pomogao, znači da dosta tih teških stvari možda koje su mi se desile zaboravim i da krenem napred i da se ostvarimo što na sportskom, tako i na privatnom planu. Ja mislim da se devojčice sve ovako otimale da priđu mom sinu.
Što jes. To je tako. Moja supruga i ja smo se upoznali krajem 2007. 2008. kada sam već imao invaliditet. Supruga i ja smo želeli decu, naravno, i nismo, da kažemo, nismo poklekli pred nijednom preprekom, bilo je teško. Koliko? 4 godine? Da, zajedno. Mislim, 4 godine smo živeli zajedno i posle 4 godine smo se odlučili na vantelesnu kad nisam ostala u drugom stanju i hvala Bogu, isplatilo se. I eto, 2014. Maksim se rodio. Neke okolnosti su se poklopile, ajde da probamo još jednom pa da Maksim ne ostane sam i eto, uspjeli smo i sljedećeg pokušaja i dobili 2 cure. Eto, one sad će 4 godine već i tako. Ja stalno se vraćam, baš kad je bila ta nesreća, jednostavno moglo i da me nema, stvarno. Bio je Mitar Palikuća, to je to i nema ga, jednostavno. Jeste, svi bi rekli, bio je dobar dečko, ali to jednostavno tebe nema i to je to. Ali ostao sam živ i samo mogu da budem zahvalan tom mom odnosu prema sportu. Dan kada sam doživjela nezgodu, bila je nedelja. Prosto bilo je, kažem, jedan onako majski dan, toplo, sunčano vreme. Ja sam se spremala da odem na utakmicu svog dečka koji je igrao u susednom mestu i mislim da onako nijedna moguća stvar nije ukazivala ni na bilo šta loše da može da se desi. Ali eto, kažem, na kraju je ishod bio drugačiji od toga. Moj otac me vozio jer ja nisam imala prevoz, pošto je bila nedelja, loš međugradski prevoz i nisam imala načina kako da odem na tu utakmicu, a onako u tom tinejdžerskom dobu morate pošto poto da odete. Tako da sam ja pozvala njega da me odveze i mislim da 10 minuta vožnje od kuće, on je prosto izgubio kontrolu nad automobilom, udarili smo u zaštitnu ogradu, prevrnuli se u kanalu, tako da prosto ceo taj put je bio jedan, onako, da kažem, sekund i totalni splet nesrećnih okolnosti. Gdje ti telefon? U torbi, sve sam stavila u torbu. U nezgodi sam zadobila više povreda. Zadobila sam prelom lobanje, povredu kičme u vratnom delu i povredu kičmene moždine koja je u stvari, da kažem, i napravila najveći problem i prosto moje stanje je bilo takvo da su doktori morali da me oživljavaju. Sad će Stojan da se iznenadi što smo došli na vreme. Može? Može. Prvi moment kog se sećam u bolnici, kada sam se probudila, nisam mogla da pomeram ni jedan deo tela, prosto mogla sam samo da pričam i da trepćem, ali nekako sam mislila to je sve privremeno, za, ne znam, nekoliko dana, mesec ili 2, to će da prestane, prosto ja ću se normalno vratiti na teren, vratit ću se svom društvu, dečku, prosto svim onim aktivnostima koje sam tada radila, ali vremenom mi je postalo jasno da to prosto neće ići tako. Ključ kod tebe. Ajde. Prva stvar, kada je doktor došao, rekao mi da imam 1% šanse uopšte da ikada više pomerim bilo koji deo tela i da se pomerim sa tim da ostatak života provedem u krevetu. To je onako kada imate 15 godina nešto što
vam je neshvatljivo. Mislim da koliko god imate godina, prosto ne možete da se pomirite sa tim i ne vidite tako svoj život. Ja sam i dalje imala iste one snove, iste želje koje sam imala i pre te nezgode. Moja najveća podrška jesu moja majka, moja baka i sestra i naravno moj verenik koji je sa mnom, da kažem, na čitavom ovom putu prosto bio je tu i pre moje nezgode i na njegovu utakmicu sam išla tog dana kada se sve to dogodilo. Tako da oni su zaista moja najveća podrška i neko ko je tu za mene svakog dana i za što god treba. Život može da se nastavi dalje. To što koristim kolica, što prosto drugačije moje telo funkcioniše, nije kraj života i da itekako onako i dalje mogu da radim stvari koje volim i koje želim. Ovo neće na dobro izaći. Prvi put da ste došli na vreme. Jeste imali policijsku pratnju o Zrenjaninu? Da. Jel nije bilo gužve po Kikindi? Sve smo angažovali da stignemo na vreme. Dobro, vi nama došli da nastavimo dalje da ronimo. Ćao. Ćao. Mislim da prosto kad znam za sebe da sam bila u sportu, da sam stalno bila u nekim sportskim aktivnostima i sve to što mi se dogodilo me nekako navelo da prosto isprobam neke nove stvari, neke stvari o kojima nisam uopšte nikad u životu pre toga ni razmišljala. I prva veza sa sportom jeste uopšte bilo kakav trening, bilo kakva fizička aktivnost koja je meni jako mnogo značila i fizički i psihički, bukvalno u svakom smislu. Šta radiš? Zalepim se. Probala sam jako mnogo stvari i imam još jako mnogo onih koje želim da probam, ali neke od njih jesu adaptivno surfovanje. Skočila sam padobranom iz aviona sa 3000 metara, probala sam se u ragbiju, u kolicima, parasailingu, učestvovala sam 2 puta na Beogradskom maratonu, u polumaratonskoj trci. I onda sam dobila poziv od ronilačkog kluba iz Kikinde da bi oni želeli da probaju sa mnom ronjenje, što je meni bilo kao jako super. I prosto cijela ta priča bila super da ja nisam ni razmišljala o tome da se ja bojim bazena i da nemam pojma kako bi ja uopšte plivala i da li ja to mogu. Tako da sam ja prvo krenula na ronjenje u stvari i tu sam se negde oslobodila tog straha uopšte od vode i svega jer su oni imali jako lep pristup prema meni i svemu tome. Tako da sam tu tek videla u stvari da ja zaista mogu da plivam, da jeste to drugačije od onoga na što sam navikla pre toga i kako sam znala da plivam, ali bez problema sam taj prvi dan, da kažem, ponovo naučila da plivam. Izvlači usta, prvo duniš u njega. Radi. Radovi, ček. Pustom te siniši. Moraš tadovo čini. Da bi plutano u vodi, ajde. Svi su zeleni. Dok sigurnosti ventil ne odradi, ne izađe vazduh. Spremno. Ide, op. Ja sam, osim tog odlaska na rehabilitaciju, imala priliku da odem i u Ameriku na studije kao stipendista američke vlade. Tako da je to bio prvi put u stvari posle 8 godina da sam ja otišla negde i to na drugi kraj sveta, da živim potpuno sama, bez ičije pomoći, bez mogućnosti da zovem mama, treba mi nešto, ne mogu ovo sama. I to je bilo zaista iskustvo koje je mnogo, mnogo promenilo moj život i gde sam imala priliku da vidim kako izgleda živeti u okruženju koje te ne diskriminiše, koje ti daje prosto jednake mogućnosti kao i bilo kom drugom čovjeku. Pored toga nekako sebe sam pronašla u atletici, jer sve te neke stvari koje ja sam probala, uradim ih s vremena na vreme, kad se ukaže prilika, neke sam uradila samo jednom u životu, a prosto atletika je nešto u čemu sam se pronašla i čemu, da kažem, sada dajem sebe i svoj maksimum. Jako sam voljela da vozim biciklo pre
nezgode i prosto kada sam videla da postoji nešto što se zove handbike ili bicikl koje se pokreće uz pomoć ruku, to je bilo onako baš, da kažem, super otkrovenje. Mislim da danas slobodno mogu reći da živim kao i svaka druga mlada osoba, da putujem, studiram, zaposlena sam, radim na unapređenju i promeni bilo kakvih stvari koje mogu da se promene, a u našoj državi imamo mnogo toga što može da se promeni na bolje. I mislim da ako ne bi postojao aspekt u kojem ja moram da se borim sa diskriminacijom i sa nepristupačnošću, da bih sigurno bila ravnopravna sa bilo kojom osobom u mojim godinama. Uspeh je za mene živjeti život onako kako mi to želimo i da ostvarimo stvari koje nas čine srećnim i ispunjenim. Definitivno mislim da uspeh ima mnogo formi, da ono što je uspeh za mene ne mora da bude za nekog drugog, ali mislim da je jako važno da se vodimo svojim ličnim osjećajem za uspeh. Život i tekako vredi živeti, bez obzira što u prvim trenucima mislim da nikom ne bude lako da prihvati kada ti se život, da kažem, okrene skroz naopačke. Ali život i tekako treba živeti. Postoji mnogo stvari koje jesu vredne i to što si osoba sa invaliditetom nikako ne znači da si manja osoba od bilo koga drugog. Sportski duh i uopšte ljudska volja jesu nešto što nas gura napred u kakvim god životnim okolnostima, a naročito kada su te okolnosti loše i da je to onako samo plus i samo nešto što ti daje vetar u leđa, a tako je definitivno bilo i u mom slučaju.